veče. Vreme je za još jedan otvoreni ekran na televiziji Kanal 9. Moje ime je Milan Kođa. Večerašnju emisiju posvećujemo kulturi. To što ćemo večeras u razgovoru se dotaći i pozorišta i književnosti, na kraju i kulture uopšte, ne znači svakako da je kultura dovedena do toga da se u nekoliko rečenica i za manje od sat vremena može kazati sve što treba. Ipak, kako je moj gost, neko koga se sve to tiče, pokušat ćemo. Zadovoljstvo mi je što je sa mnom u studiju večeras novinar i publicista Đorđe Randelj. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala vam što ste me zvali. Evo, prvo da vam čestitam na priznanju koje ste dobili, zlatnu medalju Jovan Đorđević, koja vam je uručena povodom obeležavanja Dana Srpskog narodnog pozorišta, a zbog vašeg zalaganja u upravnom odboru te institucije. Negde je tada i upravnik Aleksandar Milosavljević rekao da je baviti se pozorištem danas poprilično uzaludno. Jeste li saglasni, kakav je vaš stav? Ne, to je on malo kukao, a hvala na čestici. Ja sam i tad rekao na Stojićevoj akademiji pred celom novosadskom kulturnom javnošću da sam ja nagrađen ne u prošli ponedljak na Svetski dan pozorišta, na Dan Srpskog narodnog pozorišta, koji je najstariji teatar u srpskom narodu, stariji od svih beogradskih pozorišta. Da ja nisam tad nagrađen, pre dve nedelje, nego sam ja nagrađen pre 8 godina kad sam dobio poverenje da vodim takav kolektiv. I jedan novinar, nikad Srpsko narodno pozorište nije vodio novinar. Običan novinar. Kao što sam 99. godine dobio oktobarsku nagradu, što nikad nijedan novinar nije dobio. To tako, eto, da li se to valorizuje, ta moja predanost, jedna fanatična ljubav prema radu. Ja više volim da radim, da pišem, nego da idem na more i da putujem. I više volim da radim, nego da se odmaram. Mnogo je Vojvođana takvih. Mnogo je. Pozorište mi je, dakle, velika nagrada da dođem tamo da radim, a tamo sam, za razliku od Saše Milosavljevića, koji je stručniji od mene što se pozorište tiče, koji brine nad tim i koji kuka i koji strepi nad sudbinom pozorišta. Ja sam ga gledao pomalo ipak iz lože, onako svečane sa strane, i video sam na jednu zaprepašćujuću činjenicu da u državi u kojoj je kultura na repu, u kojoj je očaj, živi, vlada i u privredi, i u ekonomiji, i u svemu, da mi imamo na 3 scene Srpskog narodnog pozorišta preko 500 predstava godišnje. Prvo nisam znao da imamo toliko. I da se dešava da kad su neke premijere se traži karta više. Nikad nema karata, da je sve puno, da je u Beogradu u 12 pozorišta su stalno puna, jedni drugima idu u goste, da imamo divna pozorišta u Zrenjaninu, u Subotici, u Somboru, gde god se okrenete. To je jedan poseban svet, jedan paralelni svet kod Duška Kovačevića, najvećeg dramskog pisca možda i u Evropi trenutno, u njegovom Zvezdara teatru. To je kao u hram čovjek da ulazi, kao za Uskrs i za Božić. Meni je možda ideja vodilja da je novinarstvo omogućilo da ti svaki dan bude praznik. Sad vas moram pitati, kad ste rekli, istina je da se, eto, uvijek traži ta neka karta više. Po čemu se Novi Sad razlikuje od nekih drugih gradova kada je pozorište u pitanju? Evo, imali smo i nedavno, ako se sećate, u Leskovcu je recimo zabranjena ona predstava Crvena samoubistvo nacije, a u Novom Sadu je uspješno gostovala i vrlo dobro primljena. To je samo jedan od primjera, ali razlikuje li se Novi Sad po nečemu od drugih gradova? Pa ja ne bi mogao o tome puno da pričam, zato što intimno mislim nešto dosta tužno. Mislim da u ovoj državi postoje samo 2,5 grada. Postoji Beograd, Novi Sad i eventualno Niš sa svojim specifičnostima. Ovo drugo su palanke koje imaju svoje prednosti. Naprimjer, u Vršcu je uvek puno pozorišta zato što su željni događaje. U Beogradu je teže postići uspeh zato što uspeh je na svakom koraku. U svako večer imate 10 spektakala u Beogradu. A u Vršcu kad napravite 3 spektakla godišnje, onda se to pamti, onda se to preživljava, prepričava, reminiscencije razne. Mislim da nema ljubavi ako je svakodnevna. Glavne karakteristike ljubavi su da
u toj čežnji, žudnji, iščekivanju i kad ta ljubav dođe i kad prođe kasnije reminiscencije mesecima ili nedeljama ili bar danima. I to su te palanke. A što se tiče velikih gradova, Beograd i Novi Sad imaju slični ambijent, sličnu atmosferu. Jedino što Beograd ima tu lako zarađenu prednost da imaju jako razvijenu televiziju koja pravi serije na kojima glumci postaju poznati. A naš narod kakav je posljednjih decenija lakomislen i površan, ako je nekog video u seriji Siniše Pavića, to je glumčina. a ovaj drugi što igra Šekspira, taj nije neki glumac, nema ga svako večer na televiziji. Tako da oni malo žanju neke nezaslužene prihode što im se glumci i pojavljuju na televiziji, honorarno, tako negde rade, i onda su im puna pozorišta, dođu ljudi da u prirodi vide te glumce. Pravi teatar je jači od televizije, stariji od televizije, pravi teatar je umetnost koja se svako večer stvara, svako večer dešava, nema predstave koja liči na ono. Kad igrate 40 puta jednu predstavu, vi igrate 40 predstava. Ne reprizirate je. To je neverovatno. Ja uživam da odem 2-3 puta da gledam Zojkin stan, Mihajla Bulgakova, naše glavne predstave. Violinistu na krovu mogu da gledam svako drugo večer. Samo kad ga na kafenu kašicu nudimo Novosađanima. A zaključak je da su redovi za karte i u Beogradu i u Novom Sadu, što samo može da raduje. Što može da raduje, ako se malo odmaknemo od pozorišta, pogledamo celu atmosferu u državi, to je jedina svetla tačka. Pomenuli ste i Violinistu na krovu, to je, koliko znamo, u koprodukciji rađeno, je li tako? Da. Koliko je danas uopšte moguće ostvariti na neki način i tu saradnju između pozorišta? Evo, videli smo da to negde uspeva kada je u pitanju Novosadsko pozorište i Srpsko narodno pozorište. Šta biste vi još izdvojili kao dobar primjer? Ja mislim, Srpsko narodno pozorište, koje nije tako u državi važno kao sva beogradska pozorišta, pogotovo kod ove nove vlasti Aleksandra Vučića, to ne mogu ni da dobace do Novog Sada i što se tiče budžeta i pomoći Ministarstva za kulturu, to je apsolutno ignorisanje. No, Srpsko narodno pozorište je primer za koprodukcije. Ne samo koprodukcije sa Somborom, sa Novosadskim mađarskim pozorištem, Ujvidek i Sinhazom, koje je briljantno, koje je toliko jako da je to neverovatno, koje pobeđuje u Jagodini ladno, pobeđuje na svim festivalima u Šapcu. Ljudi ne znaju mađarske, ali vide da je to čudo. To je glob teatar naš. Ali gostuju i u Mađarskoj. Da, naravno, po celoj Evropi. A mi smo dakle, ne samo sa njima u koprodukciji, nego mi imamo koprodukcije sa Slovencima, sa Hrvatima, sa Crnogorcima, sa Grad teatar Budva. Tu je bio moj posao bio najjači. Mi smo prvi koji smo doveli Relju Bašića teatar u gostima, Vanju Draha i Hrvate, i Sandu Langerholc i sve te glumce, doveli smo njihove predstave u Novi Sad. Mi pravimo dane Gavela teatra, dane HNK u Novom Sadu. Oni nas tamo kad dočekaju sa Vidinom predstavom ili bilo Vida Ugnjenović ili bilo Kneževe večere, to su u Zagrebu se nedelju dana ništa drugo ne priča nego došli Novosađani i njihovo pozorište. To je veličanstveno. Da sad stavimo u stranu sve te naše svađe i to te naše nacionalizme. Isto tako bi ja bio oduševljen da nas dočekaju u Španiji, tako i u Portugaliji, i u Grčkoj, kao i u Hrvatskoj. A ovo je jezik koji nas vezuje. Sad ste pomenuli nešto što sam hteo malo kasnije da vas pitam, ali evo možda je pravo vreme. Da li je možda Don Kihotovski potez i organizovanje književnog festivala ili književnih večeri na Cepelinu, na kom ste između ostalog uspešno uspeli da ugostite i književnike iz susednih zemalja, ne samo domaće? To nije Don Kihotski, to je mala reč. To je sumanuti pokušaj, ali moje životno... Ali uspeva. Da, moje životno geslo je da ponekad treba sanjati bezumno da bi se stvorilo nešto umno. Jednostavno, to što se nama desilo u Novom Sadu sa tim festivalom književnim na Brodu, koji traje već godinu i po dana, svakog četvrtka uveče da nam dođu vrhunska imena, ja sam organizator toga, ja sam sam iznenađen. Zaprepašćen sam jednostavno, život je jedan put, taj put ima cilj.
Onaj ko odmah zna cilj, ne stigne daleko. Znači, nanišanio je to negde što se vidi. A najdalje stiže onaj ko ovaj, vidi tako neke znakove na tom putu, a ono su u stvari samo putokazi, da se ide dalje, da se ide dalje. Ja nisam predvideo sve te putokaze. Ja sam ovaj, na brodu Cepelin, tu na kežutava fašizma, moji prijatelji otvorili restoran, kaže, ajde dođi napriš knjižano večer. Rekao, neću, hoću seriju knjižanih večeri, neću samo ja da se hvalim, ja umem da se hvalim, ja sam novinar. Među piscima je malo novinara, oni najbolje prolaze, mi znamo sami sebe da izreklamiramo. Hoću seriju književnih večeri, ajde, kako, posle tri dana ja kažem, ja hoću festival. I napravim ja festival bez imalo svesti da će meni izdavači tih pisaca, beogradskih i glavnih pisaca, da će njih oni imati interes da mi dovedu te pise. I tu počne da se ređa, svi dobitnici Ninove nagrade, 11 komada sam ih poređao, reprezentaciju sam ih poređao. Imao sam ja tu malo i plana. Među njima i neke novosađene, tamo ste napomenuli, ko je to od njih dobio Ninovu nagradu? Pa dobio je Slobodan Tišma, dobio je Petko Vojnić Purčar, i... Jeste još nekog... Pa Aleksandar Tišmu nisam doveo zato što ga nema, već više od 10 godina među nama. Ali sam doveo Vasaru, doveo sam Vladu Pištala, koji je sad najčitaniji pisac srpski na svetu, kojem je roman o Nikoli Tesli preveden na 15 jezika, prodaje se u Americi bolje nego u Beogradu i u Novom Sadu, u Francuskoj, u Nemačkoj, u Španiji, ja ne znam gde nije preveden. Rumuni su ga razgrabili, Grci su ga razgrabili, Bugari, na svim jezicima se pojavljaju kao čudo, eto, to je veliki pisac i veliki prijatelj i veliki... Ovaj, duša od čoveka predaje u Americi, u Massachusettsu, čudan čovjek. On je ovaj, bosanac koji je otišao u Massachusetts da ovaj, Amerikancima predaje američku istoriju. I to uspeva. I oni su zaprepašteni kako on poznaje američku istoriju. Bolje od američke dece. Da, lepo je to. I ovaj... Festival je počeo sam sebe da goji, kažem. Sad dovedeš tri Ninovca, onda se ovaj četvrti sam javi, kaže, a kad ja dolazim na red? Pa onda počne reklama po Beogradu, onda počne da pričaju. Goran Marković, filmski reditelj, verovatno najbolji naš, najškolovaniji filmski reditelj, ne računajući Emira Kusturicu, koji je nešto drugo, koji je čudo, koji je jednostavno Barbaro genije, koji je van svih tih nekih merila. Goran Marković je naš najkompletniji filmski reditelj. On je tu imao književno veče, on priča pola godine po Beogradu da on u životu se nije bolje proveo. Ja ga pitam, pa dobro Gorane, jako smo dobri, pa dobro Gorane, ti si bio predsjednik žirije u Karlovim Varima, u Berlinu za Zlatnog medveda, na Kroazeti, u Kanu, u Veneciji. Kaže, ali ovo je Novi Sad, ovo je meni lepše, kaže, svi govore srpski, kaže, ovo je festival za bogove. I tu sam ja malo na ivici kiča napravio, ja, na primjer, na palubi napravim vatromet za glumce, za pisce. Rekli ste tada da je samo još vatromet nedostajao, pa ste... I vatromet sam uveo, tražila je Maja Herman Sekulić, isto sa Princetona, naša Srpkinja koja je završila i predaje na univerzitetu u Princetonu, to je verovatno najjači univerzitet na svetu, kaže, ja čujem da ti praviš vatromet, ako najpravim, ali za tebe ću da napravim. Ona lepa plavuša, onako, došla. To je red karpet, crveni tepih. I onda je počela priča, sad svi pišu o tome da je Novi Sad kao ovaj... da je na brodu u Novom Sadu književno veče kao u Seni, na Seni u Parizu ispod Triumfalne kapije. Ja kažem, to je uvreda za Novi Sad. To je uvreda za Novi Sad zato što Sena u Pariz stiže iz provincije. A Dunav u Novi Sad, glavni sokak Evrope, Dunav u Novi Sad stiže iz tri velike evropske predstavnice na slovo B. Iz Beča, Bratislava i Budimpešte. I odavde produžava iz Novog Sada u četvrtu evropsku predstavnicu na slovo B. U Beogradu. I tek onda u Crno more odlazi. I zaista se blizu je Beograd, sedaju oni sad u kola, dolaze u Beograd četvrtkom. Iz Beograda u četvrtkom dođe 15-20 gostiju, nas ovde stotinak i tako. To su druženja, to su književni razgovori koji će se pamtiti.
Znači li to da, eto, rekli ste, dolaze i Beograđani, ali uglavnom su posetioci Novosađani, jel? Znači li to da među našim sugrađanima ima oni koji su željni kulturnih događaja? Gde su svi ti ljudi ovih ostalih dana u nedelji? Pa ja mislim da je od Voltera i Getea do danas da je čitalačka publika 1% stanovništva. Sad je slika. Slika je jako loša zato što na televiziji nas bombarduju sa tim nekim pevaljkama i šta. Međutim, šta mislite da je u Getevo vreme bilo više pismenih ljudi nego danas? Nije bilo. Nije bilo ni knjiga. Od Gutenberga do danas nikad nije bilo toliko knjiga kao sad. Jednostavno, to je jedan sloj koji se ne nameće, koji ne galami, koji ne pravi skandale kao što prave ove zvezde filmske. Oni prave skandale pred premijeru da bi prodali karte. Ne prave oni to slučajno, te skandale. Ja mislim da mi imamo dobru čitalačku publiku. Kod nas su prvo knjiga je nezaobilazna. I ja sam taj festival napravio kao omaž moje mladosti koju pamtim u Novom Sadu, šta su pisci značili Novosađanima nekad. Hoću da i sad to znači. To je utopijski, a džentlmeni se definišu tako što su to ljudi koji se unapred bore za izgubljene stvari. 21. vek, dominacija televizije i sad se vrati na pravu misao. Vrati se na nešto čvrsto, na nešto stabilno. Nema bez papira i olovke i bez pisaće mašine, nema ozbiljnog razgovora. E sad vas moram pitati kada... Vi se ne možete venčati ako to matičar nije overio. Vi ne možete prodati kuću ako to neko nije overio. Papir je jači od reči. I zato su novine jače od, izvinite, novine jače od televizije i od radija i zato je knjiga najjača. A od interneta? I od interneta? Jače, ne možete napraviti ugovor preko interneta da ste prodali zemlju i imanje i kuću i sve, ne možete napraviti. Hoću da vas pitam, kakva je starosna struktura čitalaca? Istina je, donekle sve to što kažete, međutim, negde imam utisak da se već, recimo, pre 10 ili 15 godina možda nije moglo desiti da neki srednjoškolac ne zna da nabrojeni ono što ima za lektiru, o kamoli da je pročitao, a danas, čini mi se, sve više se poseže za tim nekim kraćim formama, skraćenim delima. Da, to je tragično, da. Ali vi ste jako mlad, mene to boli već 40 godina. Vas boli 10, a mene 40. Kad sam ja bio vaših godina i još mlađi, u Novom Sadu je bilo Brankovo kolo koje i danas postoji. Bile su Zmajeve dečje igre koje i danas postoje. Kad na Zmajeve dečje igre dođu pisci, to se blokira, cela Zmajovina ulica, svi stojimo kao hipnotisani, kao da je Billy Gates došao ili Steven Jobs pokojni. Mi stojimo ukočeni, jer je došla Desanka Maksimović, došao je Branko Ćopić, došao je Ljubive Rušumović, došao je Duško Radović, došao je... Mi danas, to je ideja da napravim taj festival, mi danas imamo takve pisce. I bolje takve pisce. Samo što sede među nama, u istom restoranu sede. Samo što ih danas ne poznajemo, jer su mediji, u kojima sam ja vek proveo, mediji su fiksirali te plavuše koje pevaju na televiziji, pevaju za oči, a ne za uši, jer ne znaju da pevaju sirote, pa se zato oblače u mini suknje, da ih gledamo, kad ne već ne znaju da pevaju. I prave vrednosti, i pravi mislioci, i najpametniji ljudi su nam ostaju u senci. Vi danas uzmite najčitaniju knjigu u državi, pre dve godine najčitanija knjiga u državi je knjiga čovjeka koji je ubio dva čovjeka u kafani. Izvadio pištolj i ubio. To je, nažalost, jedan predivan, pametan, kulturan, obrazovan čovjek, Žarko Lovšević, koji je veliki glumac i veliki stvaralac i veliki intelektualac i velika kulturna ličnost naše države. Međutim, i bolji glumci od njega su pravili memoare. Pa ti memoari nisu tako prodavani. Ovo je prodavano, 380.000 primjeraka je prodao. Samo zato što je to uradio, što mu se ta nesreća desila. On je branio brata, on je u samoodbrani to uradio. Imamo memoare Mire Stupice, memoare Radeta Šerbeđije, koji su
briljantni, koji su vrhunsko književno delo. Imamo memoare Mire Banjac, imamo memoare Voje Brajevića, sve. To nije prodato ni po 1000-2000 primeraka, a ovo 380.000 ponavljam. Dakle, treba nam skandal, treba zato što smo zasićeni svega i treba nam provokacija da bi razmišljali o nečemu. Ne da kupimo knjigu, nego da uopšte o njoj razmišljamo. Ja sam to hteo ovim festivalom malo da iznivelišem. E sad, evo, uspeli ste i više nego što ste očekivali. Jeste, jako sam srećan. Kažite mi, osim što dobijete pohvale od strane gostiju i ovih naših sugrađana i... Pa ne dobijam ja pohvale, ja sam tamo šef sale, dobijaju pohvale ti ljudi. Ti su ljudi toliko srećni i zadovoljni, ti pisci, Slobodan Tišma, Laslo Blašković, direktor biblioteke Srbije, Narodne biblioteke Srbije, svi naši Novosađani, svi ti Beograđani, oni su zadovoljni. Mirisav Savić, dobitnik Ninove nagrade. Mihajlo Pantić, najpametniji čovjek u državi. Ja mislim da je najpametniji. Profesor jugoslovenske književnosti, srpske sad. To stvarno dolazi elita. A ja vidim publika izlazi sa punim plućima. Publika izlazi sa malo više samopoštovanja nego što je došla. Zaborave da im je Vučić obećao čak i 100.000 stanova da će da sazida po 300 evra kvadratni metar i posle to više, do pretprošle godine, posle to više nije spomenuo. Zaborave tako te budalaštine, te laži, te gluposti i vrate se pravim vrednostima koje im život znače. Jer knjiga je neuništiva, knjiga je večita, od knjiga je sve počelo. Hoćete li uvesti nešto novo u tu praksu ili prosto dobar recept ne treba menjati? Pa, novo je jako velik zamajac. Mi je dala tvoja dekanka Ivana Sekeruš. Oni su sa Filozofskog fakulteta su me pitali je mogu oni da budu suorganizatori. Pa da dovede grupe svojih studenata srpske književnosti ili engleske, anglistike i šta da... Jer tu već dolaze njihovi profesori meni da budu kritičari, da predstave te pisce i tako. I pita mene da li pristajem, ja pregledam, pristajem, to mi je najveća nagrada i čast i priznanje da Filozofski fakultet hoće da budemo saučesnici u jednom humanom, plemenitom radu Dositejevskog tipa. Svakako je posebno lepo videti studente na takvoj manifestaciji. A i njima je lepo da vide Davida Albaharija koji je tu, koji siroma je toliko bolestan, da ne zna se dokle će. I on je tu došao, možda mu je to bilo poslednje književno veče. I došli su studenti sa Filozofskog fakulteta. Ja sam Kaćan, 15 km od Novog Sada, 11, ne znam ni koliko sad ima posle ovih petlji. Ivo Andrić je umro kad sam ja već bio novinar, u Velikoj, već sam bio i otac. Miloš Crnjanski je umro isto tad kad sam ja već bio novinar. Meni da je neko rekao da će Miloš Crnjanski doći u Novi Sad na brod, ja bi iz Kaća došao peške po snegu do kolena. Samo da ga vidim, da ga vidim da pričam deci da sam ja video najvećeg pisca u srpskom narodu od Svetog Save do danas. Jer to je Miloš Crnjanski bio. I to osjećaju ovi studenti, oni dođu možda nekad na silu, ali odu razdrag, odu sa punim plućima. Sad kada ste pomenuli Crnjanskog, ali i Andrića, negde 90-ih smo se, nažalost, podelili na vaše, naše, ove i one, mada i pre toga je bilo diskusija čiji je Andrić, čiji je Krlež ili Selimović. Kao što sam pomenuo negde na početku, na tom književnom festivalu o kojem govorimo, gostovali su i književnici iz susednih država, i Enes Kišević, čini mi se, je bio i koja... Bio je iz Zagreba, došao Enes Kišević, bio je najlepše, bilo kada je došao. Karen Fazdulj je bio tu isto, da. Ante Tomić iz Splita je došao, molio sam Teofila Pančića da dođe da vodi s njim razgovor, pošto ja nisam bio kadar da sa takvim pisicem sam pričam. Bio je Muharrem Bazdulj dva puta, sad će doći treći put, 21. Zašto je važno dokazivati da kultura i umetnosti ne poznaju granice, kod nas posebno? Nama to uopšte nije važno. Nama se to uopšte nije desilo. Evo, Jergović u Zagrebu piše. To šta ste vi napravili, kao što je čisto formalno-pravna glupost. Ja imam jedan jezik, to je moj zavičaj. Taj jezik zovite kako god hoćete, ja sve razumem
i Bošnjaka, i Srbina, i Crnogorca, sve razumem, svaku reč. To je moja država. Ja sam u toj državi učio poznavanje prirode i društva i nećete mi je oduzeti nikad. I ja potpisujem svaku reč Miljenka Jergovića iz Zagreba, bosanskog Hrvata, svaku reč potpisujem kao da smo braća blizanci. Uopšte me ne interesuje, od svih, uopšte me ne interesuje što smo se raspali. Mi po meni se nismo raspali. Čiji je pisac Miroslav Krleža? Ja nikad nisam izgovorio Crnjanski Andrić da nisam rekao i Krleža. Sveto trojstvo. Uvek, ja ni ne znam da je on Hrvat. Čak tvrdio je da nije, da je Cincar. A i mi imamo Cincara, imamo ovog Boru Pekića Cincara. I Sterija je bio Cincar. U ostalom, čiji je Gete? Čiji je Thomas Mann? Onog koga voli. Više je vaš i moj nego onih nepismenih Nemaca. Sigurno. Mi smo ga prisvojili. Znate kako se svet osvaja? Svet se osvaja dajući mu, a ne uzimajući od njega. Jer Nikola Tesla je osvojio svet, a nije ga osvojio Hitler. Hitler je propo i neka je propo i nikad ga i po dobru neće spomenuti. A Nikola Tesla ništa nije uzeo od sveta, a osvojio je ceo svet. On je samo davo svetu. Davo sijalicu, davo radio talase, davo na izmeničnu struju, da ne pričam sad, pošto se naravno u to ne razumem ko ni vi je. Ali je svakako važno da smo pomenuli imena koja možemo garantovati da su svetska. Ja bih pozvao i naše gledalce da se večeras uključe. Dakle, govorimo o kulturi direktno ili između redova. Moj gost večeras, novinar Đorđe Randelj. Ukoliko imate neka pitanja, možete i da se uključite, možda i nešto da prokomentarišete, a možda ste eto i bili posetioci tih lepih književnih večeri na Cepelinu četvrtkom, pa ukoliko imate neke utiske, možete da ih podelite sa nama večeras. Broj telefona otvoren je za vaše pozive. 021-522-733, evo, možete i u donjem uglu ekrana da vidite broj telefona putem koje nas možete zvati. Očekujemo vaše pozive, pa evo, uključite se da razgovaramo zajedno. Dok čekamo naše gledaoce da se jave, vratit ćemo se razgovoru. I negde tom opštem stanju kulture u Srbiji, vi ste par puta pomenuli i ime trenutno aktualnog, jel, premijera još uvek. Ili, da vas pitam, u stvari treba li tražiti krivca za stanje u kojem se uopšte kultura u Srbiji danas nalazi, da li je kultura skupa ili smo prosto zapali u jednu depresiju izazvanu nečim drugim? Pa, meni su više krivi mediji i ta potrošačka civilizacija nego svaka politička garnitura, ako ćemo iskreno. Ali, tamo gde je kesa... Ako ćemo stezom, ja ću da napadnem ovu vlast, pošto sam apsolutno protiv nje, ali... Ne bih da, pošto smo u predizbornoj kampanji, da... Da, nećemo. Samo okvirno koliko kultura, dakle, zavisi od toga... Vi morate... Kod koga stoji kesa, jel? On mora da proda to što je proizveo. Multinacionalna kompanija mora da proda to što je proizvela. A ne do Bog da proizvodi oružje. A proizvode i oružje i municiju. I zato se to dešava u Afganistanu i u Iraku. A mora da proda i garderobu, mora da proda i mini suknje i donji vešaj, Victoria's Secret i šta. I to mora da bude na televiziji i džaba ga bilo, jer oni od tog žive milioni ljudi u zapadnoj Evropi i u Americi. A kultura ima položaj kakav zaslužuje. Mislite da ne zaslužuje bolje? Pa ja nisam primetio da neko nema para da kupi knjigu. A nisam primetio da u gradskoj biblioteci gužva. A u gradskoj biblioteci ima pola miliona knjiga. Ovde kod Dragana Kojića na uglu Dunavske ulice ima 500.000 knjiga je. Nastavit ćemo, imamo nekog na liniji. Halo, dobro veče. Veče. Zorica je na telefonu. Poštovani. Hvala, se čujemo? Čujemo vas, izvolite. Pozdrav vama i gostu. Hvala lijepo. Pa, ovakve emisije treba da vam budu češće, te sa... Halo? Čujem vas, izvolite. Sa tema kultura stvarno treba da bude manje možda političkih emisija, a više ovakvih emisija i sa kompetentnim ljudima o kulturi, da bude tema kultura jednostavno. Svašta bih mogla da pitam gospodina Randelja, ali da ne uzimam vreme, ajde nešto da upitam.
šta on misli o tome, da li treba u pozorištu da političke stranke nastupaju, da drže svoje promocije u tom hramu umetnosti, da dolaze političari da se tamo promovišu. Ja sam protiv i užasavam se takvih stvari. Hvala, doviđenja. Hvala vama lepo što ste se javili, hvala i za sugestije u uvodnom delu vašeg izlaganja. Evo, pitanje je sasvim jasno. Da, gospođa je dobro primetila. Upravo sam i ja spomenuo tu kesu sa novcem, znači li to da je pozorište na neki način prinuđeno da na komercijalnim stvarima ipak ostvaruje... Ja to gledam malo labavije, pa da je gospođa u pravu. Ja to gledam malo labavije, ne do Bog da nam uđe u umetnički program, u repertoar. Neće nam ući sigurno. Ja inače ne volim ove aktualizacije Sterije, aktualizacija Nušića, pa ubace tu Tomu Nikolića, pa ga ismevaju. To ne volim. Napiši ti sebi umetničko delo, pa ga onda ismevaju. Ali mi imamo zgradu koja je ogromna, sa tri ogromne sale. Ako ćemo mi samo kao u kiriju da izdamo nekoj stranci, da bi ona imala, to je retko jako, da bi imali neki kongres ili neku, kako oni to sad zovu, konvenciju ili što ja znam, šta fali to? I sportski centar je pravljen za utakmice, pa ih izdaju i političarima u kampanji. Pravljen je za utakmice, a izdaju ga ceci i ovim pevaljkama da imaju koncerte. Tako da, šta ja znam, a mi njima jako lepo naplatimo to. Mi uzmemo 2000 evra za salu, mi imamo glumcima da pojačamo malo i honorare i plate. Ako ništa, neki bar mogu da se hvale da su bili u pozorištu. E da. 0215227333 linija ponovo otvorene za vaše pozive. Halo, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, izvolite. Ja bih želeo da postavim pitanje gospodinu Randalju sa večeras, ako mogu. Naravno, izvolite. Molim? Čujem vas, kažite. Dobroveče. Čujemo se. Halo, se čujemo? Čujemo se, samo vas molim da utišate vaš televizor. Halo? Čujemo se. Jel se čujemo? Čuje se, Tomo govori. Da. Ja bih pozdravio gospodina Randelja i njegovog sagovornika i želeo bih da postavim gospodinu Randelju jedno pitanje. On je jako lepo govorio o Novom Sadu kao zaista metropoli kulture i u prošlosti i sada. Ali u toj metropoli kulture koji se naziva i srpskom Atinom, a ja bih nazvao i Atinom svih građana Novog Sada i Vojvodine, da li, šta on misli o čuvanju zaštićenih spomenika kulture u Novom Sadu, s obzirom na najnovija rušenja i tendenciju daljih rušenja tih spomenika kulture? Hvala. Hvala lepo. Evo, zaista sam... na neki način i prijatno iznenađen večerašnjim pitanjima gledalaca. Ovo ne bi valjalo da propustimo, a da ne pomenemo. Mislim da ga je gledalac mislio na aktuelno gradilište pored zgrade pošte. Ja bi se uredio ako niste unapred pretpostavili šta ću vam odgovoriti. Naravno da, kao i svi novosađani sa završenom osnovnom školom, a takvih je 99%, mislim da je to varvarstvo praviti stambenu zgradu na 13 spratova u centru Novog Sada i rušiti zbog toga zaštićene zgrade, kao što su srušili i Jermensku crkvu i kao što su srušili spomenike jermenske, sad treba srušiti zgradu pod zaštitom države. Dolazili su ovde i Avari, i Huni, i Hazari, pa smo preživeli, valjda ćemo i ovo preživeti. I naravno da sam očajan zbog toga i svi ljudi koje poznajem i s kojima pričam su isto tako očajni. Pa da li će ove gradske vlasti kazniti ili neće na izborima, ne znam, ali ove gradske vlasti inače ne pobeđuju na izborima, nego kasnije u prekomponovanju vlasti. Oni su došli na vlast u Novom Sadu pola godine posle izbora. Evo, sad smo već pomiješali malo kulturu i politiku, moram vas pitati, nedavno smo imali jedan gotovo kulturno-politički skandal kada se Filip David ogradio od prisustva predsjednika Republike Tomislava Nikolića, dok je piscu uručivana nagrada u Narodnoj biblioteci. Kad kažem skandal, mislim na sve ono što je usledilo posle
toga? Kako tumačite razvoj situacije? Pa ne znam kako da tumačim. Filip David je tu napravio jedan nepristojan gest. Međutim, ja sam u njegovoj strani zašto je on pismen čovjek i što je on veliki pisac. A Toma Nikolić pravi crkvu u selu u kojem nema škole i zdravstvena stanica. Prema toga, kome će ta crkva biti? Zašto smatrate taj gest nepristojnim? Pa, jednostavno, treba je da oćuti i da izađe. Ipak je ovaj predsjednik države. Ali je u pravu potpuno. Potpuno je u pravu. Nevolja je što smo mi ovdje tako zategli odnose od kako su radikali došli na vlast, odnosno ovi kako sad zovu naprednjaci, da svakog od drugčije misli, on ti je krvi neprijatelj. Pa zašto ti je neprijatelj? Pa pusti, na što bi to ličilo, svi jednako mislimo. Pusti neko misli ovako, neko ovako, ali nije ti odmah neprijatelj, pa strani plaćenik, pa izdajnik, pa ne znam, tajkun, pa Miškovićev sluga, pa onda hapsimo Miškovića. Mi smo ovdje posle toga imali jednu lavinu antisemitskih tekstova u razno raznim medijima. A to je strašno ružno, to je strašno ružno. To napadati sad jevrejski narod zato što je to rekao Filip David, to je jako ružno. To ne treba. To novine ne bi ni pustile da nije ove vlasti. Sad se sve može raditi. Evo, kad smo već pomenuli to, šta mislite, zašto intelektualna elita uglavnom ćuti? Da li to znači da i baš i nema nešto razloga za nezadovoljstvo, ili evo, kad neko nešto kaže, bude uglavnom ućutkan na vrlo neprijatan način? Pa nemojte da, to je meni toliko normalno, ja kad bi vam kazao razloge, onda me više ne bi zvali u emisiju. Zvaću vas obećam. Kogod ima srednju školu, ovu vlast, naravno, gleda kao elementarnu nepogodu. Ovo je strašno. Evo, ja ću vam dati 5000 evra ako znate šta je po struci Aleksandar Vulin. Dobro, nemojte. Evo, nekog, bilo kog. To su ljudi. Ne može da bude hirurg onaj ko nema medicinski fakultet. Ne može da vozi helikopter ko nema položen vozački ispit. A mi smo tako dali vlast, da se osvetimo Borisu Tadiću, dali vlast. Neću da pričam. Pitajte me o kulturi. Nešto. Dobro, evo, da li je važno ko će biti ministar kulture i kakav treba da bude? Apsolutno nije važno, pošto ministri ne postoje, postoji samo predsjednik vlade. Ništa se ne pitaju ministri. Znači mislite da je Stefanović ministar policije? Dobro, mislim da smo večeras dosta toga i rekli i pomenuli. Ukoliko bi gledalci još nešto možda želeli da pitaju, ne, režija signalizira da nema vremena, na samom smo kraju emisije, da poentiramo šta nas očekuje, vratit ćemo se mi na one lepše strane našeg razgovora, šta nas očekuje u narednom periodu na Cepelinu. Pa imamo još puno neobrađenih područja, imali smo samo dva Hrvata i jednog Bošnjaka, sad očekujem. Ja se kačim za ove sajmove knjiga u Novom Sadu u Beogradu, pa onda im ukradem gosta da ne plaćam troškove. Recimo, ima divnih pisaca u Skoplju. Ja ne mogu, ali bilo bi preterano da baš zbog mene samo dolaze iz Skoplja da drže književne večer. Imamo glavnog pisa u Skoplju koji sedne za klavir i svira celo večer dok priča o svojoj knjizi. To je nešto fantastično. Volio bih Slovence da dovedem, ima nekoliko Srba u Sloveniji, ima nekoliko pravih Slovenaca koji su vrhunska pera, evropska pera. Volio bih hrvatske dramske pisce, naših u Novom Sadu još nisam potrošio, Banaćani me čekaju, moji Uglješa Šajtinac, pa Srđan Tešin, malo nisam rekao Vujica Rešin Tucić, on je isto veliki banatski pesnik koji je umro pre par godina. U četvrtak prvi mi dolazi Milan Vlajčić, koji je novinarsko ime par excellence, i ne samo novinar, on je veliki filmski znalac, filmski kritičar, fenomenolog, veliki kolumnista, jedan ovako doajen srpskog novinarstva. Onda u onaj tamo 21. će mi doći promocija knjige koja će biti hit ove godine cele,
a to je knjiga Dragoljuba Žarkovića, glavnog urednika Vremena, o Aleksandru Vučiću. Da. Eto, znači, biće tu sadržaja i u narednom periodu. Ja vam želim, naravno, uspeh u svemu tome što budete radili, dobru posjećenost i nadam se da ćemo se videti po pitanju toga i neki drugi put u otvorenom ekranu. Hvala vam što ste izdvojili vaše vreme i bili moj gost večeras. Hvala i vama. Vama, poštovani gledalci, hvala za posvećenu pažnju. Sam je kraj nedelje, pozdravlja vas ekipa koja je realizovala ovaj otvoreni ekran i sve emisije tokom prethodne nedelje. Želimo vam laku i prijatnu noć, ugodan vikend, vidimo se.